Ponovo smo u studiju. Za kraj imamo tri gosta. U pitanju su Ivan Marinković, predsjednik Udruženja ljubitelja gulaša. Dobro jutro. Snežana Gligorijević, PR manifestacije Gulašijade. I John Boslić, novinar. Novinar, svjetski putnik, nema šta nije probao. Insekte, sve što leti, on je to probao negdje u inostranstvu. A sada se vratimo, da li je gulaš dijetalan? Uvijek. Ne može biti dijetalni. Čekaj, drži se dijeta gulašom, najbolje, tako? Najbolje, tako je. Sad, kakav će biti gulaš na ovoj vašoj manifestaciji? Pa, bit će odličan i bit će raznoraznih gulaša, jer ne znam da ste upoznati, imali smo čak i gulaš od kengura, gdje smo dobili od našeg... Samo sam šnicu probao, nisam još gulaš. Znači, morate doći da probate i gulaš od kengura. E sad, kada se održava to? Pa, evo ovako, ovo je sedma po redu gulašijada u Prijevoru kod Čačka, to je nekih 7-8 km od centra grada. Čačak je inače prepun predivnih manifestacija, još sad kad nam se završi ovaj autoput, znači pripremamo se već sada za sljedeću godinu gdje će biti verovatno masovno sve. U subotu, 17. jula, od 10 časova, svi su pozvani. John, koji je, da kažem ovako, kao stranac kod nas. Sada imam srpski pasoš. Onda ste vi domaći. Znači, morate doći da probate naš gulaš. Znači, svi su pozvani, gosti iz inostranstva, gosti iz cele Srbije. Imamo za sada prijavljenih oko 60 učesnika, što znači da do subote će taj broj malo i da se poveća. Ne plaća se nikakva kotizacija, tako da, evo, znači svi su dobro došli da ponesu samo kotlić i meso i svoje začine, onaj tajni recept svako koji ima. Tako da, izvolite, dođite na druženje. A koje vrste gulaša možemo očekivati, rekli ste, kengura? Će biti još nešto tako specifično? Biće razno raznih iznenađenja, ali to morate doći da vidite, da se iznenadite. A što se tiče samih propozicija takmičenja, tu se kuva samo gulaš od junetine i svinjetine, pomešano. Da bi bili svi ravnopravni. E sad ljudi donose razno razne divljači, pa se kuva svašta nešto. Džone, da li ćete vi doći na gulašijadu? Izvini, prvo? Ne razumem. Ne razumem čovjek. Gdje je to? Gdje je to? Gdje će biti? U Čačak. Prijevor kod Čačak. Prijevor kod Čačak. Ok, dobro, nije daleko. Nije daleko. Kakvi autopute? Za Kanađane Čačak je na Čačak. Naravno. Evo, Džone, ti si probao razne specialitete i kit izgleda kao junetina, je li tako? Jeo sam kit u Japan, jeste, isto, ne može da razlikati. Ne znaš da je junetina da... Nisam ni znao šta jedi, ja sam pitao posle. Čekaj, uopće ne znaš da je riba. U principu ne bi jeo kit, ali... Zašto ne bi jeo kit? Zato što ograničen broj kita preživi, Japanci to sve jede, ali otišao sam u restoran, oni su me dali da jede, jede. Jede što je, ja. Da, bio je odlično, oni se kaže to je bio kit. Ja sam rekao, ovu, okej. Ali jeo si insekte? Je samo jedan put. Jeo sam, sada pravim neki reč, šta sam jeo. Čekaj, šta si sve jeo? Čitaj, internet. Gušter. Čekaj, gušter, kako izgleda gušter? Dobro. Gušter kao piletina. Čekaj, gušter piletina. Kao piletina. Ja jeo sam mali gušter i veći gušter. Veće gušte, malo tvrđe. Zmija. Kako je zmija? Ba, mala i veće zmija. Zmija, ne znam kako to se kaže, u vodi ima zmije. Jagulja. Ne, prava zmije ko pliva. Vodena zmija. To je opasan, nije anakonda, ne. Opasan zmija ko pliva. Mrave. Mrave su dobro. Ukusni mrave. Nema veliki ukus, malo grickaš. Da, grickaš. A dobro, imaš protein tamo. Da. Skakavac. Skakavac male, malo ovako. I veće malo. I veće kao on. I, nažalost, pas i mačke. Jeo si psaj. Oni te daju da jede. Ti si gost. Ili jedeš ili ne jedeš. A posle jelo ti kažeš, ako mogu da pitam, kao dete kod mene u Kanadi, pre što sam jeo, ja sam uvek pitao na engleskom, what was it when it walked? Kad sam imao 3-4 godine, pitao sam, pre što ja jedem ovo, šta je to bilo kad je hodao?
I kao, sada sam malo stariji, ne pitam, samo jedem. Ali posle pitam šta je. Oni kaže, nikada hodao. On je plivao, ovo je skakao, ovo je... Tako dalje. Ali ne odbija se, jel tako? Kad se pozove, ne odbija se nikad. To je nepoštovanje domaća. Ja sam dosta jeo stvari, ali mi znamo u Kanadi da kraljica Elizabeth ide na svako svoj država gdje je ona dalje kraljica i ona jede sve. To znači sve Afrika, Indija, Kine, Sredaziji, Južnija Amerika, ona jede sve. Što znači, šta ja imam ovdje kao red, to su male broje stvari. Ako jede kraljica. E sad da vidimo, osim gulaša od kengura, će biti još neki specijalni. Ili će biti to klasični gulaš? Biće raznoraznih iznenađenja. Biće i divljači neke. Biće i divljači, biće i novina nekih koji ćemo da uvedemo sad, ali morate doći da vidite, da se iznenadite. Ne možemo reći. I sad, da li jesti gulaš po ovoj vrućini? Da li je to opa? Ne smeta ništa, verujte. Ne, ne smeta ništa. Ne, to je sveže, to je odmah skuvano. U skladno piće, posle toga ko šta voli, naravno. Evo, ti si nama donao ovdje knjigu. To je jedna specijalna knjiga. To je poklon od mesne zajednice Prijevor. Da, evo knjiga. Ali ova knjiga je u tečnom stanju, ona se pije i ona se čita u posljednim prilikama. Da, se čita iz čašice. Tako je, tako je. Da je u čašici istine, je li tako? Tako je. E sad, šta piti uz gulaš? Žestoka pića ili može vino? Žestoka kao aperitiva, a posle gulaša vino ili hladno pivo, ko što voli. Obično crno vino ide. Ide uz gulaš, je tako, je. Hoće li neko pevati možda na gulaši? Imaćemo. Imaćete kulturno-zabavni program. Imaćemo kulturno-zabavni program. Čekaj, tu će biti i šatre, to će biti sve. Biće svega i biće i šatre. Čuveni Aco Pop iz našeg kraja koji drži šatru i on imaće svoju muziku. Gosti ćemo biti Ivan Kukolj Kuki, mislim da se tako zove. Biće Goci Band u petak veče, tako da... A što se tiče samog otvaranja, na početku subotu u 10 časova tu ćemo imati bogat kulturno-umjetnički program gdje će učestvovati tu naša okolna kulturno-umjetnička društva, Abrašević, kulturno-umjetničko društvo FRA, onda Dule Milosavljević žele, tako da oni će imati bogat program. Dobro, pošto je to teška hrana, hoće biti tu trave da čovjek prilegne kad... Svi uslovi ispunjavaju. Sve uslovi. Da se zaspi u travi. Sve može, imamo tu prirodne uslove, tako da i lepu hladovinu. Šuma, livada, voćnjaci. A što ćemo ako mnogo ljudi ode ove voćnjaki? Ja se toga brinem. To će i dron da širi dalje u Kanadu. Mi ga pozivamo da dođe. Našim ljudima kad dođu, džone. U budućnost, kad je sve legalizovan, vi ćete imati još neki recept za gulaš, kako mi već imamo u Kanadi. Ukoliko dođete... To je kanabis, to se stavi u hrane. Čekaj, to je kao začin. To je kao lek kanabis. To je prirodni začin. Već znamo da seme od sva vrste kanabis, i industrijski i marihuana seme, su veće protein unutra nego goveđa. 37% veće protein od seme, od kanabis, nego od goveđa. A da li misliš da oni će da dovedi krave do Mars? Elon Musk će da dovedi krave do Mars da može goveđa tamo jede? Ne. Neće biti krave na Marsu. Ja ne očekujem. To znači, sve će biti prirodne od biljke. Što može da se lako praviti na drugi planete. Zato što mi smo sada na jedan planet, u rok od 5 godina mi ćemo biti u drugi planet. A posle toga mi ćemo biti na desetina planeta i drugi kompletan solar sistema. Evo, da li će se poštovati epidemiološke mere? Pa naravno, poštovat će se epidemiološke mere. Mislim, to se održava inače na otvorenom prostoru. Biće, da kažem, i neki razmak između samih tih, kako da kažem, pozicija gdje će biti kod liči. Koliko će biti tih kazana u kojima će se kuvati gulaš? Pa do sada ima 60 ekipa koje su prijavljene. Svako, da, to su taj takmičarski deo. I kakav je to žir? Žir ide proba od jednog do drugog? Tako, imamo stručni žiri koji je tu iz prehrambene škole našoj u Čačku.
oni su već od prve manifestacije kad smo krenuli 2014. godine, pa sve vreme nas prate i njima ne može da se podvali neko od divljačko mesto. Prijevor kod Čačka, je tako? Tako je. Subota, 17. u 10 časova. Da upozorim sve ove što dolaze od 10 sa strane. Ujutru, od 10 ujutru. Do 10 ujutru. Do kasnu noć. Ne, do 10 ujutru svađa se. Tako. Da ne zalaze ljudi mnogo u voćnjake, nama je sad sezona berbe kajsija, tako da moramo da iskoristimo svaku voćku. Zaboravio sam jedan. Bio sam u Kalkota. U svakom mjestu gdje sam bio, bili su svugde pacova. I jedan restoran ušao sam, ni jedan pacova. Ja sam pitao, where are the rats? Kuvar kaže ovako. Kuva se. A i to je bio dobro. To znači, samo da objasni, ne mogu da svašta jedem. Mi to nećemo, znači, svinjeti na junetima. Čekaj, ko nije probao kao ti? Taj nije svetski čovjek. Da je zatucan, primitivno. Kad si gost, jedeš šta oni ti nude. Tako je, jede engleska kraljica i mi ćemo. Hvala vam puno, mi ćemo sigurno doći da degustiramo. Hvala i vama, mi vas očekujemo i sve. Dobro, došli ste svi, tako da. Hvala još jednom mom kolegi Milomiru Mariću i hvala vama, poštovani gledalci, što ste nas pratili. Sutra ćete jutarnji program gledati sa Božidarom Gutićem i Anđelom Lakićević, a do kraja dana uživajte uz program Happy Televizije.